kao neko ko je bio u nekoliko gradova koji su bili prestonica kulture, recimo Dortmundu, smo bili naš grad pobratim, pre svega je dobro zbog većeg broja dešavanja koje je ipak vrlo skromano u našem gradu trenutno. Znači više dešavanja, neki priliv novca, priliv stranih umetnika, neke mogućnosti za naše umetnike da pokažu šta rade i tako dalje. Prednost, šta ja znam, čini mi se da sad govorim za jazz muziku kojom se bavim, čini mi se da ima sve više mladih ljudi, nekako imamo u svakoj generaciji neke nove klince koji se interesuju za jazz i neka dešavanja koja su sad već prešla u, kako da kažem, ima instituciju već Novosadskog jazz festivala, na primer, koja ima neki kontinuitet više godina. Tako da to je neka dobra strana, loša strana je naravno da je budžet ili je smanjen svake godine ili je isti kao i prošlogodišnje, a sve cene rastu, pa tako i na tom nekom tržištu muzičara koji se dovode ovde i šta ja znam. I mislim da bi moglo da bude mnogo više mesta gde bi moglo da se nastupa, pogotovo klubovi, mislim da nisu na nekom zavidnom umetničkom nivou, više ta neka estrada dobila svoje mesto na svakom ćošku, a pravi dobri klubovi praktično i ne postoje. Predlog, šta ja znam, obično u inostranstvu to funkcioniše tako da institucije tipa Akademija umetnosti ili muzičke škole, šta ja znam, da one podržavaju te neke prostore s kojima imaju saradnju time što im daju program, a za uzvrat prostore njima daju, jel, da imaju gde da nastupaju. Tako da možda bi tu mogla nešto da se napravi, se nađe neka sala koja bi mogla studente i mlade umetnike da koriste, mladi umetnici da se pojave, da ih čuje publika, da ne ostanu u kući. Pa ne znam, pravo da vam kažem, možda neko razbijanje monotonije, ne razbijanje svakodnevnice, da se nešto dešava u Novom Sadu što nije svakodnevno i nije svake godine, nešto novo, veće, zanimljivije, raznovrsnije i tako dalje. Šta radi? Pa svira, nadam se da svira i dalje. Svira, snima, možda dovede neke prijatelje iz inostranstva, pošto sam dugo vremena živeo napolju, pa sam sačuvao te neke kontakte i radim sa 2-3 projekta iz Nemačke, pa možda njih da dovedem po drugi, treći put, svi su oni već bili, ali da dođu ponovo.